Spremni za novu avanturu, spremni za nove vesele zaloge i za novu Shopster emisiju posvećenu zdravoj hrani. Pravimo i danas nešto vrlo zanimljivo i slano i slatko. Nadam se da će vam se dopasti i da ćete odmah nakon što sve odgledate zavrnuti rukave i krenuti i vi kod kuće isto i da pripremate. Danas ponovo pasta. Danas ponovo pasta maker u glavnoj ulozi. Ukoliko do sada niste ispratili proces, ovo je aparat uz pomoć kojeg pravite bukvalno za manje od 10 minuta pastu od početka do kraja. To znači mešanje testa, pasta koja evo kroz ove otvore ovde izlazi u željenom obliku i nakon toga još samo 3 do 5 minuta kuvanja i apsolutno je sve spremno. Dok se pasta bude kuvala, ja ću vam pokazati jednu ideju za jako brz, zdrav i ukusan sos, ali ajde da prionemo na posao. Prvo, što se tiče same paste, danas zdrava priča, pravimo pastu od heljde. Pasta maker se koristi tako što biramo brašno koje pravimo i možemo izabrati opciju sa ili bez jaja. Danas pravim pastu bez jaja, isključivo heljdino brašno i voda. I što se tiče samog aparata, on u sebi ima integrisanu vagicu, tako da kada dodajete brašno, on pokazuje koja je to količina. U aparat se može staviti 200 do 600 grama brašna, a onda na osnovu odmerene količine, aparat sam pokazuje koliko tečnosti dodajete nakon što ste ubacili brašno. Evo sada za početak idemo sa pastom koja ne sadrži jaja. Ja ću dodati oko 200 grama heljde. Iako dodate malo više ili manje, nije nikakav problem jer će prosto aparat sam pokazati koliko tečnosti treba da se doda. Što se tiče samih nastavaka za sve vrste pasta, ukupno ih je 10. Ovde postoji jedna fioka gde može da stane 8 nastavaka ukupno. Još 2 nastavka ćete odložiti tamo gde vam u kuhinji najviše odgovara. Kada stavite brašno, poklopac se zatvara, klikne i sada aparat sam ovde na displeju računa i pokazuje koliko je tečnosti potrebno i ja ću dodati 80 ml vode. Da li sam preterala? Nisam. Ono što je jako važno je da stavite tačnu količinu vode koliko pasta maker pokazuje, jer ukoliko testo bude i suviše mekano, neće moći da izlazi kroz ove otvore i prosto će samo stati kada bude došao moment da testo treba zapravo da izlazi iz aparata. Neće se ništa dalje dešavati. Dakle, ako se takav korak desi, onda znajte da ste negde pogrešili kada je reč sa merama. Ja puštam aparat da radi, da zavrti sve, dodajem vodu i ovaj proces mešanja samog testa traje tačno 3 minuta. Dakle, tačno 3 minuta je potrebno da se testo zamesi, nakon čega kreće da izlazi pasta u željenom obliku. Vrlo često volim da se igram i sa oblicima i sa bojom paste, jer dodavanjem kurkume, cvekle, dobit ćete željenu boju. Kod nas je pink boja, odnosno roze boja, omiljena kada je reč o pasti, pa je cvekla vrlo učestala u dodavanju u ovaj aparat i onda dobijamo roze špagete ili roze taljatele ili roze pene, ali i zelene opcije su takođe onako vrlo koloritne, što se kaže, i interesantne. Ostalo je još minut i 30 sekundi i sačekat ćemo da se taj proces odradi. Ja ću staviti vodu da se zagreje dok pasta ne izađe. Evo već prepoznatljiv zvuk koji se pali kada je reč o tom drugom momentu, kada pasta postaje spremna za izlazak. Evo ga. Ovo su malo deblje špagete. To je ono što smo danas izabrali od heljdinog brašna. Na internetu postoji i puno recepata gde možete videti kakve paste da pravite ukoliko sami nemate ideje, ne samo testo, već i dodatni sosevi za same paste. Odlično izgleda, mnogo je zanimljivo, zar ne?
odnosno ovako sveže pripremljena pasta uopšte ne zahteva veliki i dugačak proces termičke obrade. Bukvalno 3 do 5 minuta u slanoj vodi je dovoljno da pasta bude baš onako kako treba da bude, ni prekuvana, ni nekuvana dovoljno. Kada smo već kod soli, to sam zaboravila, dodat ću malo soli u vodu. Evo ga, to je to. Ja ću sad ovo otvoriti i to je to. Proces znači staje. Ako se ovo skine sa ovih zidova gde je ostalo i prevuče u ovaj deo da izlazi ka spolja, nakon toga ponovo zatvorite poklopac i to je to. Ali s obzirom na to da smo skoro gotovi, ja ću vam pokazati kako se skida ovo. Vrlo je jednostavno. Znači poklopac koji sme da ide u mašinu za suđe. Ova dva sigurnosna šrafa se odvrću. Nije potrebna neka prevelika snaga. Sve se skida. Ovo ostaje potpuno čisto. Evo, kao što vidite, apsolutno ništa nije ostalo na njemu da ne funkcioniše. Ovo se sve izvlači zajedno i može da ide u mašinu bez ikakvih problema. Rastavljate sve na delove i pravac mašina. Pošto mi voda vri, idem da skuvam pastu. Dok se pasta kuva, pokazat ću vam kako da napravite jako brzo jedan preliv za pastu od cvekle i još nekih dodataka. Pre toga ću vam samo reći, ti dodaci su između ostalog i nešto što se nalazi u električnom ekspres loncu Philipsovom. Reč je o Lab Labi. Znate svi da se Lab Labi onako poprilično dugo kuva, ali smo u ovom električnom ekspres loncu to sve uradili za čas. Skuvanu Lab Labiju stavljam u blender zajedno sa cveklom i još nekim sastojcima i dobit ćemo ludilo preliv za pastu. Deo ove vodice, koja je super zdrava, takođe iskoristite kao tečnost koja je potrebna da bi se sve lepo umutilo. Dodajem cveklu. Čen dva belog luka, koliko ko voli. Biljno mleko. So. I parmezan. Naravno, možete staviti i peršun, možete dodati biber, šta ko voli. Sve opcije su prihvatljive i sve doprinosi samo pojačavanju ukusa i može da bude samo još bolje. Ja ću dodati malo i bibera. Malo peršuna ili malo više. Ako mene pitate, mogla bih da stavim sve ovo. Ali pošto neću jesti sama, da ne preterujem. I sve mutimo. Ovo je potpuno kremasto i savršeno. Ukoliko vaš blender ne greje ili ukoliko cvekla i Lab Labija nisu topli pa dobijete ovaj preliv koji je hladan, onda ga zagrijte malo da bi sve imalo više smisla. Naravno, kada servirate ju s pastu, ona će dodatno zagrejati preliv, ali ja volim da to sve vrelo, tako da s obzirom na to da je moja Lab Labija topla, neću dogrevati, ali bi bilo poželjno da se dogre ukoliko koristite već konzerviranu Lab Labiju ili ste je skuvali nešto ranije pa je koristite. Pasta je gotova, ostaje samo da sve serviramo. Helda jeste malo egzotična za mnoge ljubitelje pasti, ali naravno u pasta makeru možete praviti brašno kakvo god želite. Ja sam se danas namerno poigrala Heldinim brašnom da vidite da je i to izvodljivo i da funkcioniše. Preko svega ovoga ide preliv od Lab Labije i cvekle. Uf, kakva boja! I dodat ću još malo bibera, još malo peršuna, još malo parmezana i imam obrok čista desetka. Kako boje otvaraju apetit, nadam se da se slažete. Ostaje mi samo da očistim malo kuhinju i onda jedno iznenađenje. Vidjet ćete brzo o čemu je reč.
pasta ostaje ovde. Konzumirat ćemo je vrlo brzo. A vreme je za predah, što se mene tiče, predah u vidu kafe. Danas pričamo o kafi Maria. Maria je vrsta kafe za koju se kaže probajte kafu i osetit ćete duh fenomenalne Kolumbije. Svi ljubitelji kafe znaju da kada se kafa sveže pripremi, da je to apsolutno nešto najbolje i najkvalitetnije. I naravno, ako ste fan kafe, uvek ćete težiti da na ovaj način kafu i pripremite. Ja ću pripremiti jedan dezert sa kafom, zato pravim šoljicu kafe koju ću iskoristiti za dezert i pravim šoljicu kafe za sebe, da vidimo kakva je Maria. Ovo je količina koja mi je potrebna za kuglice koje ću praviti sa kafom i sa indijskim orahom. A napravit ću još jednu kafu i za sebe. Da probamo Mariju. Ja sam u Kolumbiji, šta da vam kažem. Idemo da pravimo kuglice sa kafom i još nekim super dodacima. Što se ovih kuglica tiče, osnova je indijski orah, kafa i jurme, ali možete se igrati i sa drugim orašastim plodovima, ne mora isključivo indijski orah, možete stavljati i badem, i klasičan orah, i lešnih, ko kako i šta voli, ali zapravo trebalo bi da bar malo ima indijskog oraha i bilo bi lepo da dodate i crnu čokoladu. Ja sam to isto već istopila i takođe to je četvrti sastojak ovog dezerta. Dakle, indijski orah, šoljica espresa, urme. Ja bih rekla da je neko iza kamere čapnuo malo indijskog oraha, pa ću dodati još malo badema. Dakle, može i kombinacija. I dodajem otopljenu crnu čokoladu. To je to. Obožavam sve ove sirove zdrave kuglice zato što se prave neverovatno brzo, a kombinacija je milion. Možete se igrati ukusima, možete kombinovati kako vam odgovara. Dakle, sve opcije su u igri, samo je dovoljno bitno da imate određenu gustinu da bi mogle kuglice da se formiraju. Mislim da je gotovo. To je to. To je smesa. E sad, s obzirom da smo sipali toplu kafu i toplu čokoladu koja bi trebalo samo malo da se stegne u svemu ovome, ja ovo stavljam u frižider. Bila sam vredna pred početak emisije, pa sam istu ovu smesu ohladila i već oblikovala u kuglice. Imamo već nekoliko gotovih, pa ću vam pokazati za sam kraj još jedan trik. Ovo je ostalo, ali dovoljno da vam pokažem još šta sam zamislila. Da biste obogatili čitavu ovu priču, evo ovde imam mlevene pistaće, kuglice koje su spremne, samo ću uvaljati u mlevene pistaće. I Kolumbija je oživela u našem studiju. Imamo sjajan dezert, bukvalno fantastičan. A možemo i ovako da dodamo po neki veći komad pistaća da bude još interesantnije. I kuglice ćemo prebaciti ovde. Obavezno isprobajte ovaj recept. Ako ste ljubitelji kafe,
Nema greške. Sigurna sam da ćete uživati i da će vam se jako dopasti. Jedina mana je što se jedu. Znate ono kad neko prođe pored frižidera pa otvori samo da uzme zaloga. Eto, a takva je situacija sa ovim kuglicama. Mislite da ste napravili da će biti za posle ručka, a kad dođe period posle ručka ostale tri kuglice, jer se sve pojelo usput pre toga. Fenomenalno izgleda, fenomenalno ide u skafu Marija. To je to. Kafa, crna čokolada, badem, indijski orah i urme. To je sve. Dezert nam je spreman, pasta je spremna, pasta maker pomogao, kafa Marija učestvovala u pripremi svega ovoga i nadam se da smo bili danas dovoljno inspirativni za vas da isto ovo isprobate kod kuće. Pišite vaše utiske, javljajte vaše utiske, družimo se svakog petka premijerno od 18 sati u Veselim zalogajima na Shopster televiziji. Ćao!